kandidata za predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Hvala svima, hvala vama ovde na terasama, u glavnoj Palanačkoj ulici. Hvala vam svima koji ste ovde u Bačkoj Palanci. Hoću na početku da se zahvalim Ištvanu Pastoru, predsjedniku Saveza vojvođanskih Mađara, na podršci koju bi neko doživeo kao ličnu. Hvala mu i na tom delu. Ali ja doživljavam tu podršku kao podršku zajedničkoj politici. Politici stabilnosti i mira. Politici koja znači dobro i za Srbe i za Mađare. Danas je Srbija u mnogo težoj situaciji nego što to nekom izgleda. I posledice su po nas velike. Nije meni danas problem da vam kažem nekoliko dobrih vesti za vas i reći ću vam. Izabrali smo Bačku Palanku da ne držimo velike mitinge u nekim drugim gradovima zato što nisam zadovoljan svim onim što smo učinili za Palanku. I za Palanku i za Bač i za neke druga mesta. Ono što ćemo da uradimo u narednom periodu su velika ulaganja. Ali ću vam reći i šta su mi brige. Od regatne staze uložit ćemo do 20 miliona evra, što će značiti stotine ljudi novozaposlenih. Turistički potencijal Bačke Palanke. Dakle, ogroman novac je u pitanju. Krenuli smo, videli ste da presplačimo i da radimo ovaj put od Begeča do Gloženja. Smo već skinuli ta dva sloja asfalta. Hitno ćemo da radimo projekat za brzu saobraćajnicu Bačka Palanka, Novi Sad, jer to će vama dramatično da olakša život. Ne samo vama u Palanci, već i svima u okolini. Uradit ćemo mi ne samo rekonstrukciju, već ćemo da uradimo i dogradnju Doma zdravlja Mladen Stojanović ovde u Bačkoj Palanci. Uradit ćemo mi školu Aleksa Šantić sa sve sportskim terenima u Gajdobri. Uradit ćemo još mnogo stvari, ali ono što je za vas od ključnog značaja, to su ove dve stvari. Brza saobraćajnica u međuvremenu, novi asfalt i preslačenje puta, Novi Sad, Veternik, Futog, Begeč, Gložen, Čelarevo, Bačka Palanka, dakle, do toga da uradimo novu brzu saobraćajnicu, da lako možete, da za 20 minuta možete da budete u Novom Sadu, a ne da vam je nekad potrebno sat i više vremena, posebno kad su gužve. I druga stvar je, ono što vidim da je problem, a što je proizvod ove, da nazovemo ukrajinske krize, počeli su ljudi u čarapari koji su bili na ugovoru o delu da dobijaju otkaz zato što ne postoji mogućnost za izlazak na ukrajinsko i rusko tržište. Ima problema i bori se Tarket i spremni smo kao vlada da pomognemo Tarketu da zadrži ljude u trenutku kada se muče jer ne mogu da uvezu sirovinu iz Rusije i Ukrajine. Dakle, teško će nas pogoditi, teško će nas pogoditi ovo što se dešava. I samo hoću da vam kažem da znam za muku svakog čoveka u ovom gradu i da znam za sve naše probleme širom Srbije. I da zato ne možete da mi vidite lako osmeh na licu. Znate li nekoga u ovoj zemlji da dođe u Bačku Palanku i da vidi ovoliko ljudi, a da ne bude najsrećniji na svetu, da ne viče od sreće? Ja ne mogu, zato što znam, iako srećam što vas toliko vidim, zato što znam sa kakvim se problemima suočavamo. I dolazim do toga što je najvažnije. Rekao sam to dva puta. U prva tri grada koji će dobiti velikog investitora, biće Bačka Palanka. U prva tri grada u Srbiji koji će dobiti velikog investitora, biće Bačka Palanka. Zašto? Zato što je to važno i za Bač. Ali je naravno, u Odžacima imate Magnu, ali je važno i za Deronje, važno je za mnoga druga mesta, za mnoga druga mesta koja naginju ka Bačkoj Palanci. Važno nam je, ako hoćete, i zbog dela Novog Sada, kome je Bačka Palanka jednako daleko taman koliko i centar Novog Sada. Dakle, to je moje obećanje za vas u Bačkoj Palanci. Izračunajte regatnu stanicu, brzu saobraćajnicu,
izračunajte dom zdravlja, izračunajte škole, izračunajte fabriku, pa ćete videti da je to samo od onoga što će država da da i kroz podstice i za sve druge stvari više od 100 miliona evra. To je ono što mogu da garantujemo, što možemo da garantujemo Bačkoj Palanci u narednom periodu.